Namere bivšeg partnera, dobrodošli na kanal, dobrodošli i na još jedno mesto gdje ćemo otkrivati šta su namere tvog bivšeg. Ona, on. Za sve koje zanimaju namere, upravo otvaram karte. Karte koje koristim su ove karte. Još jedne, na kraju nebitno. Bitno je da dobijemo informaciju šta tvoj bivši namerava ili bivša u zavisnosti od situacije. Mešam karti i pričam. U opisu videa su videa koje tražite. Gledanje o šolju, ljubavna videa, ljubavne zavrzlame, ljubavne teme i naravno uvijek mi možete na Instagram profil poslati u DM poruku šta želite da snimim. I naravno da zapratite moj Instagram profil. Ne zaboravite da se pretplatite na kanal, već to znate, zvonce gore sa vaše desne strane. I šta bih vam još rekla, da link za ličnu konsultaciju u opisu videa. Svi koji žele kontakt preko Google forme, na poruke ne odgovaram, prosto je to nešto što oduzima mnogo vremena i mnogo jednostavnije Google forma. Šta bih vam još rekla što ste pitali? U stvari niste me ništa pitali, pitali ste za videa koja želite da snimim. Neka sam videa snimala, samo da znate, čekaju svoj tajming, a umeđu vremenu su mesečne prognoze, ljubavne prognoze, tu tarot, generalno stanje. Možete pročitati u stvari i neke situacije koje nisu vezane za ova tematska videa, a u njima pronaći baš pitanje i odgovor na pitanje. Možda još neko potpitanje gledajući jedan od videa. To su mesečne, ljubavne, zamisli želju, izaberi kartu. Sada razmišljam šta sam sve snimala. Nedeljne prognoze su vrlo interesantne, dragi moji, svašta nešto lepo sam za vas spremila. I naravno u opisu videa su videa koja vi tražite, za koje me pitate, da ne ponavljamo neke teme. Znam da biste nekada želeli neku temu da ponovite, odnosno da ponovimo, ali dobro, to će se dešavati, ali malo vremena da prođe neko vreme i da vidimo kako se neke situacije dešavaju. Dobro. Sada radimo odabir grupa. Vi ne žurite, nemate potrebe da žurite. Ja sam već dobro izmešala karte, jer to je mnogo bitno i bitno je da učestvujete sa mnom u tom delu. Razmislite. Nema potrebe za žurbom. Smislite, izaberite grupu koja odgovara vama. Prva, druga, treća. Ovo ću sve ću skloniti. Već mi smeta. Idealno vreme da krenem sa grupama. Prva. Idealno vreme da opet promešam karte i da pričam o namerama. Grupe sam odvojila. Sve ću sam sklonila da mi ne smeta i krećem. Prva karta, ljubavi, zajedništva, sreće, lepog, pozitivnog iskustva.
partner se oseti koliko pozitivno i dobro kada misli o vama, toliko besno, frustrirano, a možda da nema nikakve veze sa vama, jer karta zajedništva, ljubavi, sreće, karta srca, karta lepih iskustava, sve je to nešto što partnera povezuje sa vama. Međutim, pored je karta zmije, karta negativne energije, karta da u tom srcu, koje vidite ovde, postoji malo otrova. Postoji malo sumnje, otrova, možda malo negativnih osjećanja. Ili je to možda srce, kad bolje razmislim, koje neko sa svojom pričom oštetio, okrnio. Pokušavam da nađem još reči za to. Emociju prema vama pokušava da uništi, potisne, ali to je neka druga osoba ili treća osoba. Vaš partner razmišlja kako da se približi, kako da uspostavi kontakt, naročito, mi se to potvrđuje kroz kartu, koja označava svađu, raskid, nesuglasicu, nerešen odnos, nerešenu situaciju. Jer karta pod ovim brojem uvijek može da označava i konflikt koji nije rešen. Kao da nešto postoji što je, ne mogu da kažem, zapelo, ali možda je i ovo karta primirja. Vaš partner namerava da sredi vaš odnos i sa vama da sredi odnos. Da li je u pitanju možda rasprava? Možda će to da ide kroz raspravu. Pozadina je uvek rasprava, uvek konflikt, verbalni. Ali može biti i onaj tihi, može da označava i osobu koja se nada najboljem, to mi potvrđuje ova karta ovde. A u suštini sumnja u ishod razgovora sa vama je svađa. Sumnja da će se sve završiti svađom, konfliktom. Sumnja u sebe. Moram da priznam da je karta VIP, odnosno karta metla i bića, potpuno kontra karti ljubavi. To znači želja da se izravnjaju računi. Jer ova namera vašeg partnera jeste ljubav, sklad emocija. Međutim, i dalje je taj neki sklad možda pritajeno narušen. A kad kažem pritajeno, mislim da vi toga možda niste toliko ni svesni, ili vi ne obraćate pažnju na ponašanje partnera, ili vam je nešto možda u međuvremenu promaklo. Jer zašto? Karta zmije, karta sata, može da označava da vam je partner malo udaljen, distanciran. Može to da bude i fizička udaljenost, može to da bude i da je partner nema vremena, da se nešto dešava oko vremena partnera, ali mislim da je partner tempirao vremenski tajming vezan za vas i po tom vremenskom tajmingu se rukovodi. Zašto vremenski tajming? Karta vremena, karta zmije označava kao da ste pred nekim testom, kao da prolazite neku vrstu testiranja i
da vam se prave neke zamke. Ne mogu opet da optužim osobu, vašu bivšu ljubav, da to radi zlurado, da to radi iz namere da vas povredi. To radi iz namere da raščisti neki odnos koji je zapeo. Zastao na pola, blokiran, karta svađe, može da bude i svađa i stvarno doslovno blokiranost, ali može da bude i umešanost osoba u vaš odnos. Kad kažem bivši partner, bivši je uvek trenutno stanje. Znate, ta kategorija se menja. Može da to bude ponovo vaš partner. E sada, karta pisma i karta lepih dešavanja pored sata je negde karta koja obećava, koja je pozitivna. Međutim, imam utisak da vaša bivša osoba sve vreme osjeća neki pritajni bes, nervozu, a to je podgrevano sa nekom situacijom koja mi je u kući. Kad kažem kuća, to je... To su ljudi oko te osobe. To su navike. To je nešto što je bilo kod vas u periodu kad ste možda bili zajedno. Bilo je kao navika, bilo je kao svakodnevna rutina. I tu rutinu neko blizu vašeg bivšeg ne želi da vaš bivši promeni, a da udovolji vama. Jer ovde mi je jasna namera da se odnosi srede i da u tom sređivanju vaših odnosa može da dođe do razmene reči koje nisu prijatne. Ali sa druge strane, ni karta zmija nije toliko loša karta po vas, jer opet razotkriva neku drugu dimenziju, neku drugu priču iza koje stoji ko zna ko, a vi to ne znate. I zato je ova situacija šta vaš bivši? Pa zato jeste bivši što nešto ne znate. A mislim da sa kartom vremena mora da se sazna. Ovo je karta kupovine vremena. Bitno je vreme i namešta se neko vreme, vremenski interval, gde biste vi saznali neku nejasnoću, neku vrstu skrivenih motiva koje su mi vezani za vašeg bivšeg partnera, gde ste vi možda partnera dočekali upravo ovako, odnosno sa razlogom ste tako reagovali jer ste imali dokaz, je karta dokaza, ali partner bi da vam kaže realno stanje stvari. Kao da se vaš partner kroz neku situaciju preobrazio, preokrenuo. Ovo je karta maske. Desilo mu se nešto što mu je vezano za njegove bližnje, možda je to neki član porodice, možda sestra, brat, možda je to prijatelj. Možda je to osoba sa kojom dugo nije imao kontakt, u međuvremenu uspostavio kontakt i ta osoba utiče ovog trenutka na vašeg bivšeg partnera. Ali u pozitivnom smislu. Otkriva mu da može priča da izgleda i mnogo drugačije. Otkriva mu da ste možda vi nešto odreagovali ili na neku poruku. Ili ste odreagovali možda i preterano, ali opet ne bih da vas branim, ali sa razlogom preterano jer ne znate šta je pozadina. Pozadina je ova maska. Maska uvek predstavlja neko neznanje, neku dvostruko crnu i belu stranu, pozadinu događaja. Miševi su uvek neka vrsta šteta. Kao da partner bivši želi da napravi jedan most između vas, ali sada stvarno sa otvorenim kartama. Međutim, to je malo teško i odmah se nalazi u ovom problemu, a to je ta možda se osjeti i odbačeno, možda se i osjeti da ne biste pružili priliku njoj ili njemu
da pokaže drugu stranu priče. I ovi miševi uvijek ukazuju na neku nesigurnost, neku nestalnost, ali nestalnost što se tiče možda i vremena. Možda se bivši plaši da je prošlo previše vremena. Da se nešto već izdešavalo u vašem životu i kako ćete vi reagovati. Ova karta zmija označava negdje i vašu transformaciju i neko vaše saznanje, ali i pojavu nekih prilika koje su bitne kod vas. Međutim, bivši misli da nije priča dovršena i nije. Vidimo male preprekice koje se mogu desiti. Karta bunara je prelepa karta, ona označava na ispunjenje želja. Nekako mislim da vi iz grupe broj 1, da partner namerava najzad da vam ispuni ne neku želju, nego da vam ispuni ko zna koliko želja da bi došao do vas. I da možda sve neke situacije koje su i bile problem u vašoj priči, sada nekako sedaju na mesto i kao da je sada vreme da vi razmatrate nešto iz prošlosti što je rušilo vašu vezu. Zašto kažem prošlost? Jer karta kovčega možda označava i prošlost. Nešto što je i negativno, što je možda mračilo neku vašu priču. Imam utisak da su mnogi želeli i da ne budete zajedno. Da su mnogi planirali da odmah prekinu negdje vaš lanac sreće. Jer karta bunara je i karta i sreće i izvora i karta koja ukazuje da vaša veza po mišljenju bivšeg ima potencijala i ima potencijala, jer i dalje mislim da biste vi, ako pustite vašeg partnera da ispriča ono što ima da ispriča, da biste vi saznali potpuno drugu priču i da biste se vi rukovodili nekim situacijama, možda biste promenili mišljenje. Jer cilj vašeg bivšeg je da promenite vaš izraz lica kada budete slušali to što ima da vam kaže. Mislim da ima mnogo toga da vam kaže. Negde i vi znate da je prošlost ili neka situacija koja je vezana za vašu prošlost ili prošlost partnera i te kako mračila vaš život dok ste bili sa ovom osobom. Mislim da biste tek sada saznali pravu istinu i da bi se partner na neki način i oslobodio. Jer karta kovčega je karta i transformacije. Nije to samo karta smrti, prošlosti. To je karta promene i vaše promene. Kao da je sada vreme na ruku vas i vašeg bivšeg. To ne mora da znači da vi sad morate da prihvatite ovu ponudu, ovo prihvatanje, i da partner namerava samo da se pomiri ili samo da izgladi. Ne, pred vama bi bila mnogo ozbiljnija odluka, jer ispod je karta ozbiljnosti, to je karta kuće, to je karta izvora, to je karta gradnje, a tu kuću su narušavali možda i strahovi. Možda je partner, bivši partner, razmišljao u pravcu kako se što manje vezati ili ne vezivati, iz toga je pravio greške. Očigledno mi je ovdje da su greške partnera evidentne, odnosno da je stav, da je pogrešan stav i da je neka vrsta dvostrukosti prisutna kod vašeg bivšeg, ali je ta dvostrukost kroz vreme, a to je karta sata, nestajala. I zato mislim da je važno da poslušate neke situacije i da čujete neke situacije koje vam ima reći. Također mislim da bi želao nešto da i finansijski
podeli sa vama, odnosno finansijsku neku priču da podeli sa vama, možda i vama da pomogne. Jer karta govori i o pomoći vama, pomoći preko partnera. I to se uklapa sa kartom bunara, a bunar je negde na vašoj strani, ispunjenje želja. Možda će on iskoristiti ili on iskoristiti priliku kada vi budete u nekoj možda malo lošijoj situaciji, finansijskoj, ali generalno, da se baš namesti neka loša situacija ili da se nešto dešava oko vas u vašem bliskom krugu prijatelja, rodbine, gde se vi osetite slabo, možda će se baš u tom trenutku ona stvoriti da vam reši neki problem i da vam pokaže ovo drugo lice. Da vidimo dalje. Također da vam prizna događaj. To može da se negde desi na nekoj polovini meseca. Također mi je naglašeno da će taj kontakt, ta namera poljuljati malo vas u nekim odlukama. Da ćete razmišljati pa da li je to što ste vi odlučili, kako živite sada, pravo, da li to nešto što vi u stvari i želite. Sa pravom će poljuljati jer vam nudi priliku ili kroz njega nju se otvara neka prilika, a to je dobitak. Tako da, bivši partner i tekako ozbiljne namere i strategiju ima, to mi ukazuje dvojka mačeva, gde bi te blokade koje ste možda vi stavili, postavili, ograde, sve ono što ne želite da čujete, a vreme je napravilo da ćete saznati možda za situaciju u kojima je partner bio, a namera od samog početka partnera je da izgladi odnos, da vas možda mačice i šokira, da ispriča nešto što mi je vezano za prošlost, da vam pokaže informaciju i da vam da dokaz za neku situaciju koja leži u prošlosti. Takođe, odlična karta za sređivanje nekih vaših situacija, znači ne treba odbiti ovaj razgovor, ne treba odbiti ovu nameru. Da vidimo još šta mi karte kažu. Kad kažem ne treba odbiti nameru, namere su ozbiljne. Da. Ova je osoba koja kao da je pritajeno posmatrala vaša dešavanja. Kad kažem pritajeno, negde ste imali utisak da je uvek oko vas, ali niste imali dokaz. A sada biste kroz neki razgovor, kroz komunikaciju, kroz priču, saznali šta iza toga svega stoji i zašto je on u situaciji, ona u situaciji da je bivša. I mislim da biste razotkrili neke istine i malo drugačije gledali na njega ili nju. Izvesna mi je ovde i ljubomora, moram da priznam. Ne mogu da to negiram. Ali, gde nema ljubavi, nema ni ljubomore, da se razumemo. I partner se nije pomirio sa prestankom, sa kategorijom bivši. I ovo je ultimativno ka vama, da mora da dođe do neke rasprave, mora da bude, da dođe do razmene mišljenja i podela informacija između vas. Saslušajte, zato što na kraju nemate šta ni da izgubite. Šta biste vi gubili neki kontakt, neku bitnost možda kasnije u životu kroz ovu osobu, a ova osoba vam može pomoći, može vas nekako izvući iz nekih situacija i bez obzira što je ta kategorija bivši,
Kategorije postoje da bi se preskakalo iz kategorije u kategoriju, tako da ono što je bivše ne znači da će biti bivše zauvek. Možda partner ispriča priču o nekim lošim dešavanjima koje su se njoj dešavala i ispriča neke svoje neuspehe, ispriča neke svoje greške i prizna svoje greške. Ova karta označava i priznavanje greška, označava neku vrstu izolacije, neku vrstu blokiranosti. Možda vam razotkrije gde je zapelo u vašem odnosu. I zašto su neke situacije potisnute i zašto neke situacije ne znate koje su vezane za partnera. Dozvolite vi iz grupe broj 1 da vam partner objasni situaciju i samo je pitanju vaše dozvole. Nemojte da se oslanjate na uticaj drugih, jer iz toga nemate na kraju ništa. Čak bih vam i rekla vi iz grupe broj 1 da ne morate da pričate nikome, da ćete pustiti da vam partner ispriča šta je bivši partner. Da ne ponavljam, da vam ispriča šta je bilo. Pustite, zašto ne biste pustili? Svako ima pravo na svoju istinu. Grupa broj 2. Vidimo šta će biti sa grupom broj 2. Da. Vi iz grupe broj 2 kao da se osetite nevidljivim nitima vezanim za partnera i da osetite da se nešto prećutalo, da je nešto stalo i da to što je stalo u stvari je privremeno stalo. Zašto je privremeno? Ovo ste negde vi, ovo su očekivanja, ovo su nade, ovo su iskustva koja su lepa, ali negde se ovo poverenje malo narušilo. Bivši se baš potrudio da neko svoje poverenje izigra i da se kocka sa nekom situacijom. Međutim, namera te osobe je i mudra i lukava i sve to nekako zajedno, tajnovita, koliko je otvorena i koliko je za svoje prijatelje, toliko je na neki način i zatvorena knjiga, jer pored vašeg bivšeg je i zatvorena knjiga, označava i misteriju i nedostatak akcije. Možda vi iz grupe broj 2 ste bili suočeni da rešavate sve i da potencirate odnos sa partnerom, odnosno da vi budete inicijator svega u vezi. E da sada se baš partner nekako vraća u neki period kada ste vi bili prisutni u njenom ili njegovom životu i razmišlja kako bi to bilo lepo. Poput ove lupe uveličava neke događaje i kao da selektuje neke situacije. Ovo je karta pozitivnih očekivanja, ali i uticaj društva i okruženja na vas. Kao da se partner oseća sigurnijim ili na neki način vezanim za prijatelju, za grupe, možda za zajedničke prijatelje. Možda vas i neki zajednički prijatelji povezuju i sigurno ovde namerava da se okoristi od jedan od takvih kontakata, što naravno nije loše, jer mi je jasno da želi da povrati kod vas poverenje, želi da na početku možda
počne sa pričom da mi budemo prijatelji, da mi budemo povezani kroz neko prijateljstvo, neka počne ili nek se vrati neka priča, kao što smo u stvari počeli u prošlosti, kroz prijateljstvo, kroz druženje, što, napominjem, nije ništa loše, nije ništa negativno. A u stvari, kroz to prijateljstvo, to je jedan skriveni motiv. Skriveni motiv vidim u karti knjige. To nije nikako prijateljstvo, to je namera partnera da se približi vama. A jedin način da se približi vama, jer ste vi nekako detaljci, da vidite u svakoj situaciji možda i ishod, odlično procenjujete, tako vas on doživljava ili ona, jer karta lupe označava da vi vidite neke detalje, da vidite između redova što bi se reklo što je pisac htio da kaže i da vi predosetite da akciju ove osobe. Ova osoba, moram da priznam, se i ne osjeća nešto kao bivša i da nema nije svesna situacije. Zašto kažem nije svesna? Jer karta sunca mi je karta prepreke toj osobi. Sunce je ego, sunce je izvor, sunce je život. Sunce je dominacija. Sunce je i istina. Kao da je vas ta osoba balansirala, žonglirala sa vama u odnosu sa namerom da nađe neko kao da ste vi bili stalno na nekoj klackalici, kao da ste vi bili u situaciji povuci, potegni. E sada, to mi pokazuje i karta ovog mosta. Možda je osoba imala u periodu vašeg zajedničkog perioda i života i veze, imala neke nedovršene, nespaljene mostove, nerešene situacije, ali da se malo uljuljkala i da ne kažem pogrešno procenila vas, jeste da se pogrešno procenila i da je tu sad jedna prisutna nota kajnja, odnosno samokrivljenja i apsolutno osoba ima pravo da krivi sebe za propast, za svoju propast. Jer karta sunca uvek ukazuje da se osoba malo više, ne mogu da kažem da se precenjuje, ali generalno sebe gleda sa nekom, kako bih to nazvala, ne mogu da kažem distancom, ali sa arogancijom drugih. Znači, sebe gleda i posmatra jako visoko i možda i malo arogantnije. U toj aroganciji je propustila ta osoba da vidi koliko ste vi videli i predosetili neke situacije i videli neke detalje. Karta drveta je karta ponovnog rađanja ili neke situacije koja je jako povoljna po vas i dobra za vas. Karta medveda je zaštita, igrala bi na ova osoba na ulogu zaštitnika, igrala bi na ulogu kao da bi igrala, kao da vas toliko dobro poznaje, jer karta ovog psa i vernosti uvek govori o dobrom poznavanju osobe, odnosno dobrom poznavanju vas i kao da vi na neki način osjetite da vam osoba čita misli i da vas na neki način možda suptilno prati, što i nije ništa strašno. Vi ste verovatno ostavili te kako utisak. Imam utisak da se osoba udaljila u jednom trenutku od vas, drastično se udaljila i presekla neku situaciju i pokajala se. Ali ona nema, baš zbog tog naglašenog sunca, nema osjećaj gubitka, nema osjećaj da ona može nešto da izgubi. To je osoba koja radi kako se osjeća. Ona je došla do zaključka da ste vi potrebni da se ta osoba regeneriše, da ste vi potrebni, da ste vi neophodni, da može sa vama odnos da se uspostavi, jer mostovi, upravo ova dva mosta ukazuju na neka dva raskida, prekida, možda je to i u pitanju neki životni period kada ste vi bili prisutni u životu te osobe, da se odigravala neka drama
kod njega ili nje i da je dolazilo do nekog tihog prekida, došlo je u stvari do nekog tihog prekida, a moralo je. I sada osoba vrlo spremna da nastavi tamo gde je stala, da pokrene situaciju i sa nule. Ova osoba nema nameru da odustane. Ova osoba, koliko god vi tražili razlog možda da nešto odbijete, da odložite neku situaciju, nećete moći da odložite nešto što je neminovno, što je karmički, gde ste vi povezani. Možda vam je ova osoba nešto i pomagala u životu. Ne mogu da se otmem utisku da vam ta osoba i pomaže. I može vam pomoći. Jer mesec i muškarac uvek ukazuje nekako na muškarca koji je vezan za dom, za porodicu, za tu neku žensku stranu, žensku stranu, ili ima neku naglašenu žensku crtu, možda po majčinoj strani, ili nešto što je vezano za baku. Kažem ženska crta, mislim da je uticaj žena u životu partnera bila velika. A da sa vama, kao da osoba živi jedan novi život. To buđenje ova osoba ne želi da prizna, to bivši ne želi da prizna, to bivši kao kategorija kod ove osobe ne postoji. Prosto je ovo tvrdoglava, vandoglava osoba koja ne razmišlja o sitnicama koje su možda vas povredile. To nisu sitnice, to su neke krupne stvari, to su možda i obećanja i postupci koji nisu bili na mestu. To su možda i nerešeni odnosi koja osoba i uletala i izletala, a sve vreme dok je bila sa vama nije obraćala pažnju na vašu emociju. Ovo je karta i emocije, ovo je karta i emocije, prilike i šanse koje je na neki način zloupotrebljavala je vašu situaciju da na emotivan način reagujete i da beskonačno dugo dajete neke prilike. Jer ovo je drvo, drvo je beskonačno dugo davati priliku nekome da ispravi, popravi odnos. Ta osoba je čekala možda i zadnji voz da pogreši, ali odluka je na vama. I sad ovo sunce malo i govori o vama. Sada ste vi u situaciji da neke situacije od ranije rešite, da raspravite, da tražite kao sa ovom lupom dokaz, detalj da raspravite odnose. Mislim da će ova osoba hteti malo da izvrda, neće želiti da vam predstavlja priču onakvu potpunosti kakva jeste. Imaće potrebu da malo ublaži svoje greške. Ali da ste vi ostavili dubok trag u srcu ove osobe, očigledno jeste. Možda ste ostavili i u okruženju ove osobe trag, pa se o vama priča. Pa se za vas pita. Pa se interesuju za vas. I to je stalno ponavljanje pitanja u vezi vas. A kada kažem to ponavljanje, to je podsjećanje na neke vaše možda lepe osobine koje u početku ta osoba nije znala da ceni. A vaše analiziranje odnosa je dovelo da se vi sad malo distancirate i kao da postavite neki mali gard ili poput ovog lanca. Možda da postavite neku distancu i granicu i kažete da šta sad imaš da mi ispričaš, ispričaj šta ima i to je to. Hajmo da vidimo šta će karte reći, šta biste vi dobili sa ovom situacijom. Dobili biste informaciju, dobili biste prijateljstvo, dobili biste podršku. Možda bi vam se ispunila neka želja kroz ovu osobu. Jer ovo je poprilično ozbiljna karta. Imam utisak da ova osoba namerava s vama da stupi kontakt iznenada.
možda da pošalje poruku kad se vi najmanje nadate, možda čak da bude to neki susret, onako susret iznenađenja. Mislim da ova osoba namerava i te kako da vas iznenadi i da vas ostavi bez onako razoruženog. Ima nameru da vam na neki način oduzme sa svojim pričom, sa svojim nastupom, da vam oduzme pravo da emotivno reagujete. Da možda i ono što ste loše osetili vezano za partnera, da vi to zaboravite u tom trenutku. Tako da je ova osoba vrlo racionalna, vrlo, da ne kažem, lukava, proračunata, da ima podršku prijatelja, možda i zajedničkih prijatelja. Ima. Da, malo se i plaši, malo je, koliko god to izgleda sad negde emotivno je vrlo nesigurna i zato možda i burno reaguje. Zato je možda i izazvala situaciju koju je izazvala. Ta je preemotivna reakcije i potreba za nekim senzacijama, ova osoba je stvarno izazvala neku vašu reakciju, ali moram da priznam da se plaši od daljeg nastavka vašeg života, razgovora, kontakta. Definitivno je ovde strah kako ćete vi da reagujete, bez obzira koliko ovde deluje sigurna. I spremna je na sve. Kad kažem spremna je na sve, nema šta da izgubi. Kao da je svesna da nema šta da izgubi u odnosu sa vama. Tako da vi iz grupe broj 2 pripremite se na jednu tvrdoglavu osobu. Na jednu osobu koja kada nešto zacrta, to mora da uradi. Sigurno će tražiti pomoć prijatelja, saradnika, sigurno će tražiti neku asistenciju bliskih, možda zajedničkih. Znate da u taj kontakt može da bude neka žena upletena, ali opet ne govorim na negativnoj strani, ne pričamo o negativnoj strani te osobe, nego govorimo možda želji i pomoći toj osobi kroz neku žensku priliku. Možda je to zajednička prijateljica, možda je to nečija majka. I da. Kao da bi vi i dali šansu ovom odnosu, kada biste pustili da ova osoba onako pompezno izgovori reči koje možda trebalo da kaže mnogo ranije. Tako da, dragi moji, vi iz grupe broj 2, vaš partner bivši će vas ostaviti i baciti u veliku nedoumicu i želeći neku situaciju da raščisti jer se tako dobro osjeća. I da će upotrebiti sve snage, sile, svu moć koju poseduje, hoće. Čisto da znate. Pa dajte priliku takvoj osobi ako se baš trudi. Trud se negde i isplati. Grupa broj 3. Da, Joker. Žena, kocka. Razdvojenost. Opet razdvojenost. Rasprava. Namera ova osobe. Ova osoba
i baš pod utiskom vas. Vi možda mislite da je ova osoba bivša, ali u vašem životu, ali to je samo privremeno, zato što ova osoba i želi to tako da izgleda. Mislim da bi vam priredila veliko iznenađenje. I takako veliko iznenađenje. Da, kroz komunikaciju. Moguće da namerava da dođe do vas, ali opet kroz neku malo bučniju komunikaciju. Prosto ne, ova osoba nema takta, nema ona vremena, ona se žuri. Ona bi da to, tu situaciju koja je stala u grlu, zapela, nešto što je nedorečeno, nešto što je ostavljeno na pola, nešto što je omelo ovu osobu da nešto raščistite. Ova osoba bi brzo žela da reši. I ona jeste bila pod utiskom i pod uticajem nekih problema koje su možda vezane za dete, za porodicu, za mlađi svet, za brata, za rođake. Sad, zavisnosti od situacije i godišta. Ali ta neka brzina događaja i sled koji je za tim događajem bio, nekako nije vodio u situaciju da ova osoba bude bivša u vašem životu. Ova osoba sebe doživljava vrlo moćno, uticajno, verbalno jako. Osoba koja planira, osoba koja može da izgleda onako slatko, simpatično, umilno kao dete, poput deteta, ali i te kako razmišlja kao neko ko ima i te kako godina i iskustva. Sve što je započela ova osoba u životu, ona voli da završi. Voli da reši. Ne voli ta osoba da ostavi neke nerešene situacije i neke nejasnoće. To vidim kroz kartu kockica. Kockice su uvek karta koja može da označava i pogrešnu procenu vas, da, ili pogrešnu vašu procenu. I tu bih vas sad vi iz grupe broj 3 upozorili da to neka vaša pogrešna procena i nesigurnost i nejasnoća i negde nemati informaciju kakav je vaš partner. Kao da biste se vi iznenadili ona namerava da se iznenadi. Kao da biste vi kroz to nemanje jasne slike ili sliku koju je ta osoba pravila, a to je slika možda i slabe osobe, i neozbiljne, i nesigurne, ali to je samo lažna slika. To je slika koja je ta osoba možda na prvi tren ostavila kod vas. I ova osoba se vraća da potvrdi ko je. Kad kažem da potvrdi ko je, ne mislim da namerava da vas opstruiše, da uradi nešto negativno. Ne, namerava da vam kaže kakva je ta osoba. I sa ovom kosom, kosa mi uvek ukazuje nekako možda na neprijatan susret, možda ukazuje na neku vrstu neprijatnosti kroz susret. Može da bude da vam priredi neko iznenađenje, ali ono iznenađenje, baš iznenađenje, da nekada mi nismo ni spremni za iznenađenje i pozitivno, mi reagujemo možda stresno i šokantno. I kao da se to dešava u nekoj grupi ljudi kada ste vi možda najopušteniji, kada ste vi kad ste se opustili, da vam se ta osoba pojavi i poremeti vas. Moram da kažem da bi došlo do nekog poremećaja, jer vi ste možda pomislili da je ta osoba i nezainteresovana i nebrižna i netolerantna i razmažena i bleskasta. Ne, to sve ona pravi tako kao pozornicu i scenu. Vas doživljava kao ozbiljnu i jaku osobu, doživljava da možda nije imala priliku sa vama da se razjasne neke odnose koje su očigledno
ovde zapeli. Ova kosa uvijek ukazuje na neprijatno iznenađenje u smislu da možda saznate i neke situacije i malo bolje o životu ove osobe. Ova osoba želi da vas ponovo uvuče u svoj život, ali da vas uvuče sa nekim možda šokantnim pričama. Možda da vam otkrije neke svoje male istine ili neke situacije koje je imala u prošlosti. Nije to ništa negativno, prosto je to dobar znak. Jer karta sidra, sidro je na kraju, ali to znači da vaš odnos kao da je zapeo na pola. I ta osoba nema nameru da se povuče. Koristi možda smešne dečije izgovore i koristit će sigurno, ali koristi možda i svoju moć ubeđivanja, svoju seksualnost, svoju privlačnost, sve atribute koje ima. Koristi naravno i vašu neku slabost trenutno koja može da bude. I to mi je izvesno. Ali opet to nije ništa negativno. I prilično ide na galamu, na buku, na užurbanost, na tenziju. To mi potvrđuje i ova kosa, kako se to završava iznenađenjem. A ptice su uvek planiranje. Ona planira studiozno susret, planira u vezi vas sve studiozno. Da biste se vi u ovoj karti ovde iznenadili. I vrlo lako želi da vam u stvari pokaže, kako bih to nazvala, ili dovede vas u neku situaciju da nemate vremena da se odlučujete. Igra na kartu žurbe, iznenađenja. Vrlo lukavo i vrlo perfidno. A vas doživljava kao osobu koja je ostavila utisak. Imam utisak kao da ste pobegli od ove osobe, bar takav mi je utisak. Kao da je neka viša sila namestila da vi se udaljite. Kao da su se kockice tako bacile da je moralo nešto da prestane, a sada to nešto mora da nastane. Ili da se transformiše. I da ste negde vi u mislima te osobe, da ta osoba razmišlja o vama, a mnogo više razmišlja nego što vi mislite. I da toj osobi takođe neko još priča o vama ili asistira i pomaže da osoba dođe do vas. Može samo jedna informacija za vas, da vaša brza reakcija može da bude greška. Znači, treba tu biti sabran i pribran i treba biti pripremljen na akciju partnera. Možda će on osetiti ili ona potrebu da koristi neke ljude, neke situacije od ranije da dođe do vas. Vi tu budite oprezni. Možda će vas pratiti gde se krećete, kroz društvene mreže, možda. Ali to je opet, ta osoba ne prepušta tako situaciju. To pratiti nekoga na društvenim mrežama je prilično pasivno. Ova osoba je osoba koja rešava situaciju. Reaguje emotivno. Ponaša se kao dete koje kada ne dobije igračku krene da cvili i plače poput razmaženog derišta. Ali to je samo farsa. Ume da manipuliše se ljudima. I sada ovo što namerava u vezi vas je jedna vrsta manipulacije. Namerava da okrene situaciju u svoju korist, što god da je zabrljala kod vas u prošlosti. Kako god da ste vi distancirani, koliko god da vi bežite možda od ove situacije, vas ova situacija juri. To je neminovno. Odnosno, nema nameru da vas tek tako ostavi na miru. Karta cveća je odlična karta. Sad kad gledam ishod događaja, za ovo nešto vredi
razmisliti i boriti se. Ali da znate, biste vi od ove osobe i saznali neke situacije za koje možda u odnosu niste znali ili ste previdjeli ili ste prečuli ili ste možda slušali šta vam govori društvo, okruženje, a niste slušali realno i niste vidjeli realnu situaciju. Možda ste vi bili pod nekim uticajem ili ste vi bili nešto u nekom raskoraku, u nekom odlasku, u pakovanju, u dolasku, u nekim pokretima, da niste, možda vam je promakla neka situacija, a ova osoba namerava da vam to što vam je promaklo, da vam stavi do znanja. I da vam jasno stavi do znanja kakvu igru je igrala možda u tom trenutku. Možda vi ste ovu osobu doživjeli kao igrača, kao neko ko je bučan, ko je možda temperamentom ne odgovara vama, ali ta osoba želi da vam pojasni. Karta Detelina je prelepa karta. Da. I u trenutku kada ste se vi možda i nešto rastali i kao da je to bio neki poziv upućen toj osobi da mora da ode, da napusti situaciju. Jeste vi to osjetili? I da nije došlo do mešanja drugih, vidim kao da je to neka karmička stvar, karmički odnos, karmička blokada, nešto što je prepreka vremenska koja je morala da se desi. Ova osoba i tekako ima planova, brdo planova, neiscrpan je izvor informacija, oštroumna. Kada zacrta i kada reši nešto da uradi, ona će to da uradi i tu nema priče. I imam taj odnos da ova osoba igra na sve ili ništa. Tako da mi je bolje da vam kažem da dati je šansu i priliku da vam iskaže i ljubav i osjećanje. I negde bi vam rekla ovaj prelepa karta koja govori o tome kako vas doživljava. Vi biste se iznenadili kako bi vas ta osoba opisivala. Opisivala bi vas onako kako vas možda niko ne bi opisao. I možda bi ta osoba ispričala neku priču koja bi vas malo zamislila. I poput ove prelepe žene koja je podigla pehar, negde dala u razmatranje tu novu priču. Razmislite ponovo da li ovaj raskid, prekid i možda na prvi pogled neko ponašanje koje je dečije ponašanje, nezrelo, u stvari je ponašanje koje je bilo diktirano vremenom, situacijom i prosto tako je nešto moralo da se desi. I da vas ponovo vraća toj osobi u život, a to nije slučajno. A ko se samo karta suočavanja i karta negde saznanja? Ko se uvek istina? Možda znate samo jednu priču, a vreme da saznate i drugu priču u vezi te osobe. Možda je ona imala problem, možda je imala prepreku, možda je imala neki sud, možda je imala neki minus, možda je imala nešto što je urgencija, hitnost. Možda je imala nešto zbog čega je bila spričena. Možda je imala neku distancu koja je morala da bude. A sada te distance ne ima. Ili treba da se ta distanca iskupi. Osjetit ćete se malo nesigurno, poljuljano, ali ova osoba nema nameru da odustane od svojih ideja i planova. Kao da ovo ne samo što nije dovršen odnos i nedorečene su stvari, kao da bi vaš odnos imao potpuno drugu dimenziju, kao da biste nešto
pokrenuli lavinu događaja, tako samo što pristanete da razvežete ovaj karmički čvor koji mi je vezan za vreme. Možda ste se prvi put isreli pod nekim okolnostima koje nisu bili dobri. I naravno, ova osoba i putuje i kontaktira i snalazi se i ima široki krug ljudi oko sebe i sigurno da želi i sazna vama sve i da ne mora da koristi pasivno. I to nije pasivni posmatrač. Ova osoba nije neko ko namerava i ostane u svojim namerama. Ova osoba koja kada nešto nameri, to stvarno učini i u tome je prati sreća. Ova osoba koja voli da rizikuje, voli da žonglira, žonglira sa svojim životom i upravlja na taj način što uspe da balansira. Kada je nevreme, ona se povuče. Kada su dobra vremena kao sada i želja da raspravi situaciju sa vama, pa makar vam priredila neko iznenađenje koje će vas oboriti sa nogom. Da, ovo su namere te osobe iz grupe broj 3, a nemate kud da idete. Svakako je namera i ova osoba namerava ozbiljne poduhvate u vezi vas. U početku to može da bude i nešto bleskasto i može da bude neko iznenađenje, može da bude neko presretanje i susreti koje su iznenadi. Ali da znate, pripremite se i da znate da je neizbežno udovoljiti makar jednoj nameri ove osobe. Dragi moji, hvala vam što ste me gledali. Ne zaboravite da zapratite moj kanal i vidimo se u nekom drugom videu.